Nije me išlo večeras, nisam broj pogodio. Dođe takva noć. Pa to kad imaš sreće u ljubavi, nemaš u kocki. Kad imaš sreće u kocki, nemaš u ljubavi. Ti si do skoro imao u kocki, a sad imaš u ljubavi. Razumeš, upadno si mene. Dobro, dobro, kažem. Šta su? Zadatak je bio da plešemo. A zadatak je bio da plešemo, nije bilo obavezno ljubne. Da, da. Da, Sanja meni govori, joj, kakva scena, ja bi se ljubila. I onda, ajde, Sanja se uživila, ko da je na probi. Pa da, dobro. Slučajno suzu da se ljubi. Slučajno. Ja znam gdje ti dobio više novaca da si se poljubio, a nažalost tu neće. Nažalost, drvo pola sata da idem na razgovor s Dalilom. Ajde, ne zazimamo, mislim da ću testi u krivo malo. Dobro, ne budu sjedi tu. Ajde. Pa neću, da ću lepo na pivo. Ne mogu tako da sjedim, sjedi, čekaj, polako. Što sam? Sada. Svi su vidjeli sam ja nisam, što se ne cakite jednom da ja? Pomožem. Ajde, nemoj da se te. Ajde, caki. Jedi govna, jedi govna, poljubi moju drugaricu, ajde. Pobre, ne rije, braj, poljubaj. Kako se napučila? Kako ljudi neistinska. Sanja, idem do izolacije, do Zole, pripremi se za spavanje. A ne možeš bez mene. A kako ćeš? Pa ne možeš se i pripremiti i ići sa mnom. Pa idem s tobom pa ću se pripremati. Sad se vraćam na plešem. Neće me ovo poljuljati. Šta te poljuljati? Neće me poljuljati. Ovo spadalo. Ja više nemam reći. Koga ja trebam da volim? To je ljubav. Koga ja volim? To je ljubav. Ovo je ljubav. Ovo je mene, ovaj čovjek je mene volio. Šporet. Irma, ti nam jedina nisi čestitala. Ne mogu ja bez tebe. Idemo zajedno, pa onda može kako... A taman dok ti ovaj, odeš, dok se obučeš za spavanje, ovo ono ću ja doći. A ti se pobiri. Kako da ne? Ajde, vidjet ćemo. Joj, vraćam se sad, vidi. Nema! Kao i zamiđi šova kad sam došla, isto tako. Ili dolaziš u geto? Ne, ti sadiš kod nas. Imamo dve opcije. Ja sam ona i Hills. Ili ću ja na Hills ili ćeš ti u geto. Ako dođeš u geto, mami nasi, neš se oporaviti više nikad. Šalim se, slobodno dođeš malo u geto kod mene tamo. So call the money.